strahotu da imam prema Slobodanu i prema Kiji, zato što Slobodan je moj prijatelj, Kiju gledam kao njegovu suprugu, imam poštovanje prema njoj. Ali, daleko od toga da ja sad tu kao nešto, jedno pričam jedno, drugo pričam drugo, ne. Kažem, bila je, postojala je ljubav, jeste postojala ljubav do jednog momenta dok nije krenula katastrofa. U smislu katastrofa da, znaš, prosto nekad u nekim momentima su delovali jako hladno, jako, ali šta je? Ja ne bi ovo ni komentarisala, ali prosto, ajde, kad su već toliki pritisak izvršili, kad već je najavljeno to tako, taj moj ulazak kao takvu, ja niko moram. Tako, to je činjenica da si njegov projekt si bela večanicu. Znači, ja moram i ja hoću, sada prosto se osjećam dužno da to uradim. Što se mene tiče, ja niti me zanima šta će jedno, niti šta će drugo, ja ću sa oboma normalno pričati i da kažem javno, i što sam i rekla, nemojte očekivati od mene da ću napadnem Kristine, jer nemam zašto da je napadnem. Evo ja to, pošto ti pričaš kako je naša ljubav bila vatva, kako je bila katastrofa, posle i tako dalje. Ja bih samo rekla par činjenica da, ja znam da ti si meni rekao da si njegova kao najbolja drugarica, mislim, ali ja bih samo rekla da to ja ne mislim tako, iskreno, i mislim, pošto ti kad pričaš sada to ispane da tvoja reč ima, da treba da ima neku težinu. Da. Ja sam pitala Slobodana, pošto ti meni to rekao, nisam htela tu zlu, jer ako možda nisam obaveštena. Da. On je meni odgovorio da to nije tačno. Vi jeste prijatelji, sve to stoji. Ali daleko od toga da ste najbolji drugovi, jer mislim... Mi nismo bili... Naravno ste prijatelji. Prijatelji koji smo onako bili konstantno zajedno da. u nekom određenju. Meni je da radite zajedno, ali ja vrlo dobro znam da niste bili... Pričali smo oko nekih stvari, nekad bili bliski. Fizički radili zajedno. Ali ti si rekao da si ti njegov najbolja drugarica, to je daleko od toga, mislim, budimo realni. Ja što sam rekao što meni ume da izađe glupost iz usta, ne, ali upravo to, ta tvoja konstatacija dovodi do toga da tvoje reči imaju toliku težinu, a to što, mislim, nije tako. Tako da bi ja rekla za to, pogotovo je i jedna činjenica isto velika, da ja sam tražila da ti pevaš na svadbi, ali iskreno, verujem, ne znam i da bi, mislim, sad to može se ponovno kaže, ne znam da li bi bila pozvana isto kao i gost, ali ja sam tražila ti pevaš na svadbi i to je zato što ja smatram ti najbolje pevačica ikada. Ali što se tiče to, zato što hoće se obradimo to najbolji prijatelj, zato što ja, tvoje reči kad ti pričaš kako je naša ljubav velika pa je katastrofa i tako dalje. Mislim da ona nije kompetentna. Ali opet ima, kao što mnogi drugi, ti si još više kompetentna. Ja se nisam posle shvatio s pobjede. Ti jesi, za sve ostale ti jesi. Za sve ostale ovde ti jesi. Ali što se tiče dalje neke stvari, ja mislim da definitivno to nema neku težinu, zato što... Gledaj, sećaš se kad je ušao Slobo u reality, kad smo se čule ti i ja sam. Ti znaš da se Nada je napolju bila katastrofa. U kom smislu najbolje? U smislu da to nikad nisam rekla, objasnila kako, jer pretpostavljam da je zbunjivanje u pitanju. Jedina drugarica, njegov iskren prijatelj, ti s Pinkom Zvezda. Dobro, ja ne mogu da kažem, da sam ja iz kompanije, ali ga poznajem dovoljno i dovoljno sam vremena provela s njim da ja to sve razumem, ja znam kako si ti njegov prijatelj, ali problem u tome što si ti rekla da si ti njegov najbolja drugarica i onda ko muče sa prijatelj. Najbolje peta žena u smislu da smo najviše vremena provodili zajedno.